Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate TV debatu Reč na reč, petu u ovom ciklusu. A tema večerašnje debate je ekološko zagađenje Srbije. Može li se u Srbiji udisati zdrav vazduh i u selu i u gradu? Može li se proizvoditi energija iz obnovljivih izvora bez štetnog uticaja na okolinu? Šta nas sprečava ili, bolje rečeno, šta nas tera da lepu zemlju i njenu prirodu besumučno prljamo plastičnim kesama, flašama i drugim otpadom? Pitanje zagađenja, odnosno ekologije, deo je i pregovora sa Evropskom unijom, to je poglavlje 27, za koje upućeni kažu da će zahtevati najveća ulaganja od svih ostalih poglavlja. Kakvu politiku predlažu stranke u Srbiji, one na vlasti i one u opoziciji, pa da se od uvećanja problema krene ka rešavanju? O tome će večeras debatovati Dejana Đurđević iz Lige socijaldemokrata Vojvodine. Dobro večer. Radomir Lazović iz pokreta Ne davimo Beograd. Dobro večer, pozdrav svim borcima za očuvanje životne sredine. Vladimir Pajić iz pokreta Slobodnih građana. Dobro večer. Predrag Jelenković iz Socijaldemokratske partije Srbije. Dobro večer. Ivana Vilotijević, Socijalistička partija Srbije. Dobro večer, hvala na pozivu. I Đorđe Todorović iz Srpske napredne stranke. Dobro večer. Ja sam Zoran Stanojević i bit ću moderator ove debate. Debate Reč na reč, inače, od 2012. godine zajednički organizuju RTS i CESID. Podsjetiću na pravila debate. Debatuje se na tri pitanja. Svi učesnici imaju po 30 sekundi da odgovore i zaključe na svako od pitanja. Između toga je 12-minutna debata gde moderator daje reč i učesnici nastoje da ne govore duže od pola minuta u jednom obraćanju. Mikrofon je aktivan samo onom učesniku koji je dobio reč od moderatora. Da pođemo odmah od prvog pitanja. Vazduh u gradovima u Srbiji previše često se očitava kao zagađen i jako zagađen. Nađe se i u vrhu liste gradova u svetu sa najzagađenijim vazduhom. Taj problem nije nov, više decenijski je. Ali to ne znači da nam ne treba hitno rešenje. Kakve mere predlažete da bi vazduh u srpskim gradovima bio zdrav za disanje? Izvolite. Hvala. Najpre moram da istaknem da je Srbija među najgorim državama po kvalitetu vazduha. Prema nekim procenama Svetske zdravstvene organizacije, samo prošle godine je oko 10.000 građana umrlo od posledice loše kvaliteta vazduha. Ukoliko to gledaocima nije jasno, ja to mogu da uporedim sa veličinom jedne lokalne samouprave, kao što su, na primer, Sremski Karlovci. Istina je da je nama potrebno i električna energija, potrebna su nam nova radna mesta, potrebne su nam fabrike, potreba nam je saobraćaj. Sve to možemo da postignemo ukoliko se fokusiramo na realizaciju zakona koji imamo, na kontrolu zagađivača i na ulaganje u alternativne izvore energije. Ja se izvinjam, samo ono što želim da naglasim kao veoma važnu meru jeste pošumljavanje. Biće prilike. Gospodin Jelenković. Pre svega što se tiče samih lokalnih samouprava, to je pre svega njihova i obaveza da imaju svoje merne stanice, takođe da imaju katastar emitera kako bi ustanovili da vidimo ko sve to zagađuje, da li preko individualnih ložišta ili kada su u pitanju pravni, odnosno privredni subjekti. Važno je da uspostavimo red, važno je da damo subvencije građanima, ne bili promenili svoje ložišta, odnosno svoje kotlove i svoje peći. Lazović. Ja mislim da je ključno pitanje koje mi treba da prenesemo ljudima ovde jeste da je problem zagađenja vazduha rešen. Dakle, Ne davimo Beograd je pripremio set od 24 mere koje smo zahtevali da se sprovedu. Od toga se nije mnogo desilo, ali Srbija, znači, ima znanje. Srbija može biti dobro mesto za život, ali Srbija ne može to postati ukoliko nju vode pogrešni i loši ljudi, a to su oni ljudi koji od ovog problema beže. Mi zahtevamo konkretne mere, zahtevamo rešenja koje ćemo videti odmah u praksi, a ne to da nam se u jednom momentu govori kako tog problema nema, u drugom kako se donose neke mere koje ne utiču ni na koji način. Hvala, Vilotirić. Da bi mogli da rešimo problem i da kažemo da je kvalitet vazduha u Srbiji bolji, znači moramo da registrujemo same izvore zagađenja. Ono što je za nas najbitnije za ovaj dugogodišnji period jeste da je registrovano da su izvori zagađenja sam saobraćaj, zatim individualna ložišta i naravno industrija. Kada pogledamo sav taj deo, ono što možemo da kažemo, da imaću kasnije mogućnost predloge, da na koji način dalje može da se rešava. Mi iskreno mislim da u Beogradu postoji jedan dobar program koji već postoji dugo godina, već 68 godina se kontroliše i vrši monitoring vazduha, tako da će imati priliku to da navedete. Stane Pajić. Pa, poštovani građani i građanke, mi smo svedoci da nam je koronavirus svima promenio život, neke živote i odneo.
Pored toga, veliki problem koji se sa tim problemom susreo jeste što je zagađenje vazduha skoro svim većim gradovima potpuno alarmantno. Mislimo da ova vlast nije pristupila tom problemu na pravi način i mislimo da moramo da se posvetimo tome uzimajući u obzir ljude koji do sada nisu se bavili tim problemom, a kojima nije data prilika za to. Da se obratim predstavnicima bivšeg režima i da im kažem da imamo rešenja i čućete o tome malo više kasnije. Ono što je važno za građane Srbije da znaju, da smo lideri u Evropi što se tiče ekonomskog rasta, što se tiče rasta bruto domaćeg proizvoda i da smo najbolji u Evropi kada govorimo o procesu vakcinacije i nabavke vakcina. U sve to svedoci ste poslednjih borba protiv mafije i kriminala i time smo pokazali da je država jača od svega. Najvažnija stvar jeste da na ovom putu radimo isto dovoljno mnogo na procesu zaštite životne sredine. 30-40 godina problem vazduha, mi ćemo ga rešiti, na nama izgleda došlo vreme da to rešavamo. Hvala, idemo sad, evo, odmah krećemo. Lazović. Kada se obraćate predstavnicima prethodnog režima, da li se to vi možda obraćate kolegama iz SPS-a, koji je Goran Trivan je 12 godina jedna od ključnih osoba na čelu ovih oblasti zaštite životne sredine? Jel se vi obraćate njima onda? A vas, gospođo, hoću da pitam, šta vas je to sprečilo 12 godina da utvrdite koji su to izvori zagađenja? Šta vas je to sprečilo da se time bavite? Ja tvrdim ovde, da napravimo od ovoga stvarno debatu, ja tvrdim ovde da vi niste uradili ništa po tom pitanju, da se bavite time isključivo kao PR služba i da niste doprineli dovoljno i zato smo pokrenuli i dve krivične prijave protiv Gorana Trivana i odgovarat ćete svi zbog toga. Hvala. Todorović Pavilotijević. Demagogija na delu. Imali ste prilike, građani Srbije, to i da vidite. A što se tiče toga šta mi nudimo od rešenja za očišćenje vazduha, možete se smijete ovde i posle, do sutra, slobodno. Ono što je važno za građane Srbije je da znaju da je Ministarstvo za zaštitu životne sredine sprovelo projekat u lokalnim samoupravama za zamenu kotlova, za zamenu kotlova u individualnim domaćinstvima, ali i 100 miliona dinara je predviđeno za pošumljavanje, upravo ono o čemu ste i govorili. Važno je da ljudi znaju u Srbiji da mi imamo rešenja, a da su ovde samo na delu demagogija i generalno priča bez pokrića. Moram da odgovorim da nebitno je da li je to 12, 20 ili 25 godina. Znači, svi mi koji se bavimo zaštitom životne sredine možemo da kažemo da registrovali smo izvore zagađenja i za sve ovo vreme smo radili mnogo. Verujte da je preko 25 samih ustanova koje su u javne ustanova grada u Beogradu prebačene i sa lošeg ulja ili bilo kog drugog energenta na gasifikaciju. Kad govorimo o tome šta je urađeno što se tiče saobraćaja, ne možemo da zaboravimo da je došlo da je kupovina 5 električnih autobusa, sada iće na 10 električnih autobusa, zatim možemo da pričamo koliko god hoćemo. Znači, šire se ulice, prave se pešačke staze. Ne bih da govorim nešto dalje o tome, a što se tiče pošumljavanja, tek da ne pričamo. Znači, postoje tu stvari o kojima ja mogu da vam pričam, ali nemam dovoljno vremena. Pajić, kod ekologije je interesantno to što se njeni rezultati jako dobro vide. Mi u Srbiji vidimo da, na primjer, u Smederevu pada metalna prašina. Vidimo da je u Boru katastrofalno stanje i u rekama i u vazduhu. Vidimo da je u Vojvodini veliki problem. Vidimo problem na jugu Srbije. Takođe, ako pričamo o tome šta se od te vaše politike vidi, možemo da kažemo da se ona vidi u Beogradu. Ja je vidim svaki dan u Borči zato što je vazduh žut. Tako da bih mogao rekao da kažem da je upravo u svakoj reci, u svakoj rečici, na svakoj mini hidroelektrani koja je izgrađena, vidi se upravo vaša politika. Tako da vam čestitam ovom. Todorović, Pavilotijević, ali moramo da pustimo i drugi malo. Kada govorim o bivšem režimu, samo vama sam ostao dužan. Pa vi ste išli na listu Dragana Đilasa za gradske izbore. Upravo vi. A što se tiče Borče, sjajno kad ste to već spomenuli. Ja dolazim sa Palilule leve obale Dunava i svedoci smo da smo uspeli da izgradimo najmoderniji dom zdravlja upravo u Borči na 7000 kvadrata. A zamislite sad ovo. Ta ustanova će se grejati na prirodan gas. I to je u istom trenutku da možete da vidite kako brinemo o zdravlju građana, tako brinemo i o zaštiti životne sredine. Samo ne znam šta nas smeta u Boru i Smederevu. Verovatno biste vodili politiku da sve zatvorimo, sve što postoji. Kako bi verovatno i novih 500.000 ljudi ostavili na ulicama. Samo kratko. Nezaposlenost je smanjena.
za razliku od 2011. godine kada je bivši režim bio na vlasti. Samo kratko, Pajče, vrlo kratko ako hoćete odgovoriti na ovo. Da, da, ja bih rekao da, evo mogu da vam iznesem sada i jedan podatak. Svako 13. dete u Srbiji ima astmu. Da li će ta deca da se leče u tim zdravstvenim centrima? To šta mi želimo za Bor? Želimo Bor koji je uslovan za život. Želimo Smederevo koji je uslovno za život. Ovdje se ne radi o tome da mi ne želimo nekakvu industriju da razvijamo, nego je samo potrebno primijeniti pun nadzor na tom industrijom koju upravo svi zajedno radimo. I vrlo kratko, Todoriću, pa da nastavimo dalje. Ne morate vi iz bivšeg režima da se brinete po tom pitanju i to vam ozbiljno i odgovorno tvrdim. Zašto? Zato što je jedinica lokalne samouprave u Boru zajedno sa kompanijom zadužena za rešavanje tog problema. I to ćete vidjeti u narednom periodu. Ali je bitno da naglasimo da ste vi za zatvaranje fabrika, da vi niste za otvaranje bolnica, da niste za to da gradimo puteve u Srbiji. I ono što je cilj svega ovoga što govorite jeste da zatvorite i istok i zapad Srbije, da građani nemaju ni budućnost ni perspektivu i da ljudi izbacite na ulice da nemaju da prehrane svoju decu. To je vaša ideja. Hvala. Vilotivić, pa Đurđević. Ono što je bitno da napomenem jeste kada ste prozivali znači, samo zagađenje vazduha, kada govorimo o samom Beogradu, u zadnjih 5, 10 ili 25 godina došlo je do povećanja ne samo ljudi koji su došli da žive u Beograd, ne samo individualnih ložišta, ne samo gradilišta, ali ono što hoću da vam napomenem jeste da analizom od 2010. godine do sada sam kvalitet vazduha, stojimo iza toga, to su jasni podaci koje inače svi stručni ljudi stavljaju svoj potpis ispod toga, nije došlo do pogoršanja kvaliteta vazduha. Molim vas da obratite sve podatke koji su javno dostupni. Samo kratko, Vazović. Molim vas da mi smo protiv vaših prethodnika na čelu sekretarijata podneli dve krivične prijeve. Ja ću vas držati odgovornim za ovo što govorite. Verujte mi da ćemo se ovime baviti i do toga da ćemo isterati ko je odgovoran za ovo što se dešava. Da. A čovek koji je četvrtinu postojanja sekretarijata, 40 godina postoji sekretarijat, 10 godina je proveo na tom čelu, je odgovoran za to. Vama imam da kažem nešto drugo. Obavestite se kad pričate o nekome. Ja sam vrlo pratio šta ste vi radili na Paliluli. Znam na Paliluli šta se dešava. Dakle, na Paliluli ljudima kanali su u fekalijama. Znači, molim vas da nam ne govorite ništa o Paliluli. Samo moramo i drugima da pustimo, ali vrlo kratko Todorović odgovor, pa idemo na Đurđević. Kanali su u fekalijama zato što niste brinuli o građanima Beograda, pošto verovatno je ovde samo tema Beograd kada se vi obraćate. Dakle, kanale smo prošle godine, kada su bile plavljene, mi očistili, 200 miliona dinara uložili u to, pa predsednik Srbije posetio i Kotež i Borču. A ja se ne sećam kada je ikada predsednik države posetio levu obalu Dunava i najavio da ćemo uskoro početi sa izgradnjom kanalizacije na levoj obali Dunava i to očekujte i opet možete da se smetite. Očekujte do kraja ove godine. Hvala, Đurđević. Da, Đurđević. Ja ne bih voljela da mi u ovoj emisiji pričamo o prošlim režimima i nekim problemima koje nismo rešili. Hajde da se fokusiramo sada na ono što možemo da uradimo i ne samo na Beograd, nego i na ostatak Srbije. Dakle, Liga je izašla sa jednim konkretnim predlogom, to je da se poveća pošumljavanje. Zašto? Zato što je drvo prirodni prečišćivač vazduha. Srbija je ispod svakog proseka pošumljenosti, Vojvodina najmanje pošumljena regija u Evropi. Dakle, mi imamo situaciju na Fruškoj gori gde se vrši intenzivna seča. Naš konkretan predlog je da Fruška gora ne bude više javno preduzeće, da bude javna ustanova koja će se 100% finansirati iz budžeta. I drugi predlog, gde ovo sve negde jeste praksa u evropskim regijama, drugi predlog jeste da se nadležnost Fruške gore vrati autonomnoj pokrajini Vojvodini, jer je negde i logično da ljudi koji žive u okolini nacionalnog parka i ljudi koji borave i provode svoje slobodno vreme u nacionalnom parku imaju najveći interes da ga zaštite. Da. Jelenković, ali samo bih zamolio malo konkretnije o merama kako sprečiti zagađenje vazduha, znači zakonskim merama. Prvo Jelenković. Evo, što se tiče ekološkog problema, uopšte ekoloških problema, to je globalni znači problem, nije samo problem u Srbiji. Ja bih samo da nastavim ono što je vezano za vazduh, a to je taj deo koji je koleginica pomenula, saobraćaj. Ono što je interesantno, podizanje svesti pre svega građana, kada je u pitanju saobraćaj, korišćenje potpuno drugačijih prevoznih sredstava, kao što je dobar primer iz Novog Sada. Pre neki dan u medijima je bilo da je Novi Sad izdvojio 8 miliona dinara subvencije za kupovinu bicikli. To je jako dobra poruka svim gradovima i svim opštinama u Srbiji da taj isti model primene. Milotivić, prvo. Što se tiče samih mera, znači moram da napomenem da na osnovu ovih mera koje sprovodi grad Beograd možemo da kažemo da definitivno jedna od bitnih mera jeste znači gašenje samih kotlarnica. Napominjem da ovakav primer kada se uzimaju vozila koje imaju Euro 5 ili Euro 6 ili električni automobili kao što to radi Beograd, kao što je doneo odluku da na nivou grada sva javno komunalna preduzeća ne mogu da koriste druga vozila koja koriste neadekvatno gorivo, nego samo ovakvo gorivo, samim tim direktno utičemo. Naravno, ne možemo
možemo da utičemo u ovom momentu na građane, ali mi kao lokalne jedinice, lokalne samouprave možemo da utičemo i tako smatram da treba se prenese na sve lokalne jedinice. Pa kad pominjemo javno preduzeće, ja bih onda spomenuo GSP. Nije mi jasno na koji način se je sprovela ta politika u poslednjih godina da GSP ne bude onoliki zagađivač koliki jeste. Svedoci smo toga da je GSP orobljen, da je upropašćen. On je u zadnjih godina nema prevoza, a moram da spomenem i ovo. Pokret slobodnih građana ne želi da gasi industrije. Mi samo želimo da se ne reklamiramo u svetu kao zemlja koja ima jeftinu radnu snagu i koja će da pravi crnu tehnologiju, već želimo da se reklamiramo u svetu kao zemlja koja ima talentovane ljude za zelene, nove i inovativne tehnologije. Dobrović. Nemojte da brinete o prevozu u Beogradu, posebno GSP. Nabavljamo i gotovo svake godine preko 200 novih autobusa i u procesu smo nabavke i eko autobusa. Ali ja znam šta vas i ostatak bivšeg režima najviše žulja. To što počinjemo sa izgradnjom metrova u Beogradu i to je važna stavka. Važna stavka poput stavke da završavamo obilaznicu u Beogradu, važna stavka da na taj način rasteretimo saobraćaj u Beogradu, a kada govorite o jeftinoj radnoj snazi, verovatno vam je onda i jasno da smo u periodu kada je 2010. godine Dragan Đilas drmao Srbijom, prosečna plata u Srbiji bila negde oko 340 evra. Danas je ona negde oko 540 evra. A vi sad meni napravite poređenje kada je bila jeftina radna snaga, u vreme vašeg bivšeg režima ili sada? Da, hvala. Lazović. Pa metro je jako bitna stvar, ali metro je bitna stvar za vaše tajkune koje povezujete sa jedne livade na druge, da im otvarate mogućnosti da grade na vodoizvorištima. Zamislite vi šta ste vi spremni ljudi da uradite kada vi ste spremni da Makiš, naše vodoizvorište, tamo odakle dolazi pijaća voda za Beograd, date vašim tajkunima da na njima grade metro. To je jedna velika katastrofa koju ste spremni da dozvolite, ne da ste spremni da je dozvolite, nego aktivno na njoj radite. Dakle, ja mislim da je glavni ključ ovde da mi ih se mobilišemo, da podržimo ove ljude koji imaju znanje, kao što je Ne davimo Beograd, i da smenimo one koji nam uništavaju životnu sredinu. Vilotivić. Htela sam da odgovorim pošumljavanju, ali u ovom momentu ću da progovorim što se tiče samog metroa. Ono što moram da napomenem da je studija koju je radio Jaroslav Čeni bila 2013. odnosno 2014. godine. Znači, nema veze. U tom periodu je započeta, znači, pre ljudi koji su inače sada u gradu i tada se niko nije javio. 2016. godine niko nije izašao, niti je bilo ko doneo na javnoj raspravi, na javnom uvidu, ni jednog momenta niko nije prokomentarisao. Samim tim, molim vas, znači, kada je imalo momenta da se to kaže, tada se nije reklo. A inače, to je bila osnova za promenu samog planskog akta. Pretvorit ćemo ovu priču o Beogradu, o pričama o vazduhu u celoj Srbiji. Đurđević. Ja bih još htela kao predlog da iznesem i zelene površine koje se nalaze u gradovima. Jedno drvo može da očisti vazduh koji se nalazi u krugu od 250 metara. Ne samo da može da očisti vazduh, nego i filtrira čestice PM2,5. To su čestice koje su najsitnije i koje mi udišemo. U Beogradu 1,8% pod zelenilom, Novi Sad 7,6%. To je sve daleko ispod ne samo evropskog nivoa, nego i azijskog nivoa. Dakle, nama je bitno da urbanistički planovi sadrže i zelene površine i da se na svakom slobodnom mestu ne gradi zgrada, već da se obrati više pažnje na izgradnju zelenih površina. Vilotivić pa Jelenković, pošto sam potpuno... Da, kada govorimo o pošumljavanju, podržavamo u svakom slučaju. Međutim, ono što treba da se napomene jeste da, znači, samo upravljanje šumama, postoje određeni planski akti koji se donose na 10 godina i inače te planske akte usvaja Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, a inače oni se donose kao takvi da se vrši adekvatno pošumljavanje, odnosno seča. Moram da kažem da tu republički inspektor je taj koji o tome vodi računa. Inače, ako govorimo o Srbiji, daleko od toga da je Srbija pošumljena veoma malo. Čitava Srbija je pošumljena trenutno 30%. Sa načinom kako se vode šume, pošumiće se negde do 40%. U Vojvodina je tačno 3%. To stoji, ali kao takva nije problematično. Važno je povećati površinu, odnosno da imamo što više zaštićenih površina u Srbiji. To je jako važno ono što ministarstvo radi. Takođe, sama regulativa koja je vezana za naše zagađivače, odnosno za privredne subjekte, to je potrebno da oni što se više obavežu da poštuju tu regulativu po sistemu zagađivač plaća i ono što je važno, uskladiti vrstu zagađenja i količinu zagađenja u odnosu na taksu koju plaćaju. Samo po desetak sekundi, Đurđević, Lazović i Todorović, samo da bismo završili ovaj deo. Da. Da, rekli ste da je Vojvodina pošumljena na 3%. Evropski prosek je 40%. Nama je to veoma bitno i to je veoma poražavajući podatak. Lazović.
Na kraju pričamo malo i o Srbiji. Da kažemo koji su to gradovi koji imaju preko 130 dana opasan vazduh. Valjevo izgubi 250 ljudi godišnje zbog zagađenog vazduha. Sremska Mitrovica, Smederevo, Pančevo, Bor, Beograd. Znači, to su sve gradovi koji su ugroženi. Mnogi drugi gradovi su ugroženi. Ali znate šta ja vas, gospodine, hoću da pitam? Mene zanima, kad vi govorite o zagađenju vazduha, kako se to odnosi na vašeg predsednika Aleksandra Vučića koji kaže da zagađenja vazduha u Srbiji nema? Da je dva dana zagađenje vazduha u Srbiji. Čovek je izašao i rekao, ma kako zagađenje? Pa ko laže, gospodine? Da, vi samo ili predsednik Aleksandar Vučić? Gospodine Lazoviću, samo bez izraza kao što je laže, molim vas. Neko mora da laže. Ne mora tim rečima. Vidim da ste opsednuti predsednikom Aleksandrom Vučićem i vi iz tajkunskog kartela, moram da vam objasnim. Pre svega, što se Makiša tiče, stručnjak ste verovatno za prebacivanje sa fakulteta na fakultet pa da budete večiti student. Ali postoje stručnjaci u Jaroslavu Černom koji su procenili da neće biti problema u vodosnabdevanju u čitavom Beogradu. A ista ta priča se potegla i pre nekoliko decenija kada se gradila Nova Beogradska strana. Da li imamo problema? Nemamo. Dakle, to su samo puste priče. A kada govorimo o pošumljavanju u čitavoj Srbiji, da, važno je. I kada govorimo o vazduhu u čitavoj Srbiji, da, i to je važno. Ali u Beogradu imate situaciju da imate problema sa kvalitetom vazduha, ali to nemate recimo ni u Nišu i u ostalim delovima gradova. Da, to je tako. Zato što su u ostalim delovima gradova imate probleme sa nekim drugim. Neke druge probleme. Samo, morat ćemo da zaključimo ovaj deo debat. Imamo po 30 sekundi da zaključimo na temu. Đurđević prvo. Pored svih ovih izvora zagađenja o kojima smo mi danas pričali, mi smo u situaciji da se ponovo otvaraju fabrike kao što je, na primjer, gumara u Zrenjaninu i gumara u Inđiji, za koje ne postoji dostupna procena uticaja na životnu sredinu. Dakle, mi ne želimo da se ponovi ono što se desilo sa kafilerijom u Zrenjaninu, ne želimo da se desi ono što se dešava u Boru i Smederevu. Zato apelujemo na nadležne da ne puštaju u rad ni jedan pogon koji nije ispunio ekološki standard. Razumemo da je to skupo, razumemo da je to komplikovano, ali mi moramo da mislimo na zdravlje naših građana i moramo da mislimo na to da mi u budućnosti otvaramo poglavlje 27, da ćemo svakako morati da ispunimo sve uslove koje su nam do sada promakli. Hvala, Jelenković. Kada je u pitanju vazduh, rigorozne kontrole samih automobila koje vozimo i sve ono što je vezano za izduvne gasove i pre svega katastar zagađivača, odnosno katastar emitera na teritoriji cele Srbije i da svaka lokalna samouprava ima svoj katastar, da bi tačno znali kome ćemo da ponudimo alternativu. Hvala, Lazović. Ono što je ključno ovde jeste šta mi želimo da uradimo. Dakle, mi želimo da se bavimo uzrocima ili želimo da se bavimo posledicama. Nama, evo, koleginica je lepo rekla, 10.000 ljudi umre godišnje od zagađenja vazduha. Jedan srednji grad, kao što je Valjevo, izgubi 250 ljudi. Milion ljudi ima respiratorne probleme. Ja koristim ovu pumpicu svaki dan, gospodine. Dakle, šta ćemo mi da uradimo po tom pitanju? Mi iz Ne davimo Beograd predlažemo da se ne bavimo posledicama, nego da se bavimo uzrocima problema. Hvala, Milutivić. Drago mi je, nadovezujem se na ovo. Znači, kao što sam rekla, sam kvalitet vazduha se jedino može poboljšati ukoliko u stvari se izvori zagađenja eliminišu, smanje i u svakom slučaju, znači sa te strane, ono što je neophodno jeste nadzor, odnosno inspektori koji su tu da kontrolišu sve stvari. Moramo da kažemo da je ovo dugogodišnja borba, ovo je decenijska borba sa kojom se počelo veoma davno, kažem, Beograd pre 60 i nešto godina. Ne može se odmah rešiti, ali ne treba da osuđujemo jedni drugi, nego svi zajedno da krenemo da radimo. Hvala, Pajić. Čitavu deceniju to nije rešeno. Pokret slobodnih građana želi da modernizuje sve zagađivače koji su u državnom vlasništvu, njih je puno, oni su možda i najveći zagađivači. Želimo na taj način da dođemo od čistog vazduha u njihovoj neprosjednoj sredini, ali i generalno u cijeloj Srbiji. Mislimo za to ima sredstava. Ako ih nema, oni moraju da se obezbede. Ali mislim da za to ima sredstava. Hvala. Mi ozbiljno pristupamo rešavanju više decenijskih problema. Ne decenijskih, više decenijskih problema. Tako i u ovom smislu ministarstvo izlazi sa konkretnim rešenjima. Dakle, zamena kotlova u javnim ustanovama, zamena kotlova i u individualnim ložištima. Pored svega toga, milioni će se ulagati u pošumljavanje u Srbiji. Sprovodimo gasifikaciju kroz čitavu Srbiju, gradimo metro, što je veoma važno, ali i postrojenja za odsumporavanje u tentu A i tentu B. Kao što vidite, mi u Srbiji to radimo. Ali ako se setite 2011. godine, kada je ministrovao Oliver Dulić, budžet Ministarstva za zaštitu životne sredine bio je 18 milijardi, a vazduh duplo loši. Šta je taj čovjek uspeo da uradi za ekologiju i zaštitu životne sredine? Zapitajte se sami. Hvala. Time smo iscrpili prvu temu. Idemo na drugu temu. Obnovljivi izvori energije su jedno od rešenja da se obezbedi privredni rast, a da se izbegne dodatno zagađenje. Ipak izgradnja elektrana iz takvih izvora utiče na okolinu. Imali smo brojne proteste, recimo na primjeru
mini hidroelektrana. Kako biste zakonski uredili tu oblast? Pa da se iz obnovljivih izvora energije dobija čista energija koja nikome ne nanosi štetu. Đurđević. Bitno je najpre da objasnimo da je Srbija izuzetno siromašna sopstvenim vodama. Mi imamo transportne vode, to su reke koje prolaze kroz Srbiju i mi na takve vode ne možemo da postavimo mini hidroelektranu. Šta znači postaviti mini hidroelektranu? Znači jedan deo reke bukvalno staviti u cevi, taj deo reke više ne postoji. 60. i 70. godina prošlog veka počela je svetska kampanja za ukidanje mini hidroelektrana i sklanjanje mini hidroelektrana. 21. vek 2020. godine u Srbiji su mini hidroelektrane postale popularne. Mi treba da uložimo obnovljive izvore energije, imamo potencijal za energiju vetra, imamo potencijal za biomasu, imamo potencijal za sunčevu energiju. Hajde da uložimo ono što imamo, a ne da uložimo ono što nemamo. Hvala, Jelenković. Još pred kraj prethodne vlade, ministarstvo je podnelo izmene i dopune zakona o zaštiti prirode, gde se upravo pominje da ne sme i ne može više da se gradi hidroelektrane u zaštićenim područjima. To je prvi korak i mislim da je taj zakon u proceduri. Ono što je vezano za obnovljive izvore energije, treba znati da, recimo, jedan podatak da ne znam koliko stotina mini hidroelektrana ne može da zameni jedan vetropark. U tom smislu mi se zalažemo potpuno za izgradnju vetroparkova kao i korišćenje solarne energije. Hvala, Lazović. Ja mislim da je jako bitno da razumemo da što se tiče malih hidroelektrana, stvarno moramo da se dogovorimo, ljudi, to mora odmah da se zaustavi. Bez ikakvog pogovora odmah mora da se stopira otimanje reka, odmah mora da se stopira otimanje šuma, otimanje gradova, sve ono što smo mogli u prethodnim periodu da vidimo. Dakle, u to nema sumnje, a mi smo naš stav najbolje rekli time što smo organizovali čitav jedan autobus aktivista i pomogli ljudima na Staroj planini koji se bore da zaustave ovo. I ja mislim da su ti ljudi pravi heroji. Celu Srbiju su digli na noge kako bi se zaustavile male hidroelektrane. Hvala, Vilutivić. Kada govorimo o obnovljivim izvorima energije, moram da kažem da je trenutno zakon o obnovljivim izvorima energije u nekom izradi u nacrtu i smatram da kada se to bude doneo taj zakon, da će doneti određene putevi, putanje kako će se to regulisati. Definitivno obnovljivi izvori energije naravno da su nam neophodni, ali ne treba da budu uslovni da oni kao takvi postoje, jer moraju da prođu proceduru. Ako gledamo sa ekološkog dela, znači samu strategiju procene uticaja na životnu sredinu. I ukoliko postoji strategija da je pozitivna, da daje pozitivno mišljenje, verujte mi da nema ništa protiv toga. Naravno, određene zone zaštite moraju da se poštuju. Pajić. Pa, mi podržavamo apsolutno ljude koji se bore za svoje reke. Problem sa mini hidroelektranama je nastao onog trenutka kada su one dizane bez dozvole, kad su dizane bez studije uticaja na životnu sredinu, kad su dizane bez javne rasprave i pitanja ljudi u samom lokalu da li oni to tu žele i da li im ta reka treba ili ne treba. Ja mislim da im treba. Mi previše reke gledamo kao resurs, do sad je tako bilo. Moramo da prestanemo reke da gledamo kao resurs, već da ih gledamo kao blago. Ako ih gledamo samo kao resurs, one će nestati kao što su nestale rečice u Ibarskom slivu i ko što je delom nestale su reke na Staroj planini. Hvala, Todorović. Oni koji su izdali najviše dozvola za izgradnju mini hidroelektrana danas se bore protiv istih. Malo je to licemrno ako mene pitate. Važno je da građani znaju da mi radimo na izradi zakonskih rešenja i da, nije u skupštinskoj proceduri, ali u proceduri izrade zakona o zaštiti prirode. I u tom zakonu stoji da ćemo zabraniti gradnju mini hidroelektrana u svim zaštićenim oblastima u Srbiji. Da, to uključuje i Staru planinu, to uključuje verovatno i onaj postupak gde je vaš kolega Jovanović, pretpostavljam, u 2016. godine tražio dozvolu za izgradnju mini hidroelektrane, a onda kada je sve to propalo, onda je počeo jednom da se bori za reke Stare planine. Da, ostavimo nešto i za debatu. Pajić prvi, izvolite. Nije problem samo zaštićeno područje. Pitanje je na koji način se dižu mini hidroelektrane i u nezaštićenim područjima. Ako ćemo mi dati nekakvim tajkunima, investitorima sumnjivim da podižu mini hidroelektrane bez dozvole, bez studije uticaja na životnu sredinu, iako su van samih nacionalnih parkova ili zaštićenih zona, to opet nije dobro. Znači, ne možemo tako. Ne može se Rakitska reka staviti pod hipoteku. Jer mogu ja da stavim Dunav pod hipoteku. Ko će to da mi dozvoli u ovoj zemlji? Da. To ne može da prođe. Da, Lazović. Evo, ja ću vam odgovoriti. Znate ko će da vam da? Omogući će vam da kupite obalu na Dunavu Srpska napredna stranka kao što su omogućili svojim tajkunima da kupe deo Zemunske obale. Jeste vi svesni šta ste uradili? Vi ste privatizovali obalu. Pa gde to ima? Gde možete vi da prodajete reke? Gde možete da prodajete šume? Hoćete da posečete 30 hektara na Košutnjaku? Rasprodali ste sve što ima od prirodnih dobara. Ja mislim da se građani moraju stati i reći da je to neprihvatljivo. Hvala, Todorović. Kampanja u punom jeku.
Da, naravno da sve što iznosite dakle, da je apsolutno neistina, ali ono što je važno za građane Srbije da znaju, baš po pitanju izgradnje mini hidroelektrana, ali i ostalih obnovljivih izvora energije, je važno da se nađe balans između investicija u zelenu energiju i zaštite životne sredine. To je ono za što se mi zalažemo i to je proces koji sprovodimo baš preko ovog zakona o kojem govorimo. To je ono što mi nudimo. A imali ste prilike i govorili ste o tome da se nešto gradi bez dozvole u Srbiji. E, to je bila praksa do 2012. godine. Od 2012. godine ne postoji. Da, Đurđević. Kada pričamo o vodi, jako je važno spomenuti da mi raspolažemo jako malo pijaće vode koja može da se pije u onom obliku u kojem se ona trenutno nalazi. Taj problem posebno ima Vojvodina, naročito Zrenjanin i Banat, gde imamo podzemne vode koje su bogate arsenom, odnosno koje imaju veću koncentraciju arsena i organskih materija koje dovode do kancerogenih oboljenja. Imali smo situaciju sa fabrikom vode u Zrenjaninu. Fabrika je radila, fabrika nije radila, cevi nisu bile u redu. Sve nam je to pokazalo da lokalna samouprava negde nema kapacitete da upravlja takvim projektom. Te je predlog Lige još od 2000. godine bio da se napravi regionalni vodovod koji će snabdevati pijaćom vodom područje i srednjeg i severnog Banata. Imamo li neko koji će, da Pajić, mislio sam da će neko da odgovore, ali Pajić. Ja bih volio da ocenim taj balans o kome gospodin priča kao izuzetan. Mi taj balans vidimo i na reci Gokčanici u Ibarskom slivu, na Brevini koja je srušila mini hidroelektranu nakon velikih poplava, na Jošanjici, vidimo je u Rakiti, vidimo sve su to vaši balansi, tako vi balansirate ekološku politiku. To je ono što se vidi na terenu, ja ovde ne govorim nešto da sanjam. Idite na teren i vidjet ćete kakve situacije i koji su balansi. Milutijević, prvo. Malo smo ovde krenuli oko mini hidroelektranama, ali ono što želim da napomenem jeste da Evropska unija u stvari tražila je u određenom delu da dođe do 20% da iz obnovljivih izvora energije učestvuje u samoj kompletnoj, odnosno u ukupnoj količini same energije. Moram da napomenemo da to nije jedini izvor energije kada govorimo o mini hidroelektranama, postoje i vetrozaštitni pojasevi, i solar energija, i zemlja, i voda, tako da kada kažemo studije su te koje treba da procene i koje daju određena mišljenja, na osnovu njih postoji dozvola, izda se dozvola, mislim da ne postoji nekako problem. Todorović Polazović. Da vam zaista smeta izdavanje dozvola, pa vi to ne biste radili, vi i vaš Đilas, ne biste to radili do 2012. godine. Ono što je važno za građane Srbije da znaju, ponavljam još jednom, donosimo zakon o zaštiti prirode, neće biti gradnje mini hidroelektrana, one koje su i rađene, koje su građene. Investitori su dobili nalog da ih sruše, tako da o Rakiti i o ostalim delovima Srbije brinu i lokalne samouprave, i komunalne inspekcije i ostale inspekcije. Ne morate vi da brinete o tome, nikada vi niste ni brinuli o Srbiji. Hvala. To je važno. Lazović. Ja bih hteo nešto da vam kažem, samo vi kažete da postoje drugi obnovljivi izvori energije, nije samo male hidroelektrane i to je zaista tačno, ali problem sa malim hidroelektranama kao i sa spalionicom u Vinči je to što ona koristi subvencije koje kasnije ne mogu drugi projekti iskoristiti. Dakle, vi koristite novac građana kako biste podržali ove projekte. Hvala. Vilotivić, brzo. Što se tiče, mislim, tih stvari, subvencije i tako dalje, molim vas, znači, projekat, ako govorimo o javno-privatnom partnerstvu, znači, to je jedan projekat koji je ogroman, najveći je, znači, ono što on radi jeste da sanira najveće nesanitarno smetlište, ne deponi, nesanitarno smetlište u čitavom delu Evrope, a za sve to dobijamo čist izvor, odnosno toplotnu i električnu energiju za naše građane. A da ne pričam, da pokrećemo jedan specifičan krug koji je veoma bitan što se tiče same reciklaže i ostalih stvari, a da ne zaboravimo, direktno utičemo na poboljšanje kvaliteta vazduha. Vrlo kratko ću dozvoliti, ali samo da se ne pretvori u vašu debatu. Nema problema, samo bih hteo da kažem da je ta spalionica koja se gradi u Vinči, koja će dodatno trovati građane, nešto što nije po standardima Evropske unije o kojoj govorimo ovde. Hvala, Vilotivić, brzo pa Đurđević. Ja samo molim da ne dođe ni do kakve zabune, znači to nije spalionica, to je energana i ono što je najbitnije da kažemo da je sam grad preduzeo određene uslove koji su vezani za kontrolu same emisije, a inače znači sam javno-privatni partner je u obavezi da vrši kontrolu emisije koji su stroži od naših uslova. Znači sa te strane moramo da kažemo da to što se toga tiče neće biti zagađenja vazduha od energane, a neće postojati odlazak metana u vazduh koji će direktno da zagađuje vazduh. Hvala, Đurđević. Ja bih htjela da malo pričam o drugim obnovljivim izvorima energije, kao što je, na primjer, solarna energija. Kod nas je najčešće u pojedinačnim domaćinstvima slučaj da se solarni paneli koriste za zagrevanje vode i kako bi se smanjili troškovi struje. Ja imam jedan konkretan primjer objekta u Novom Sadu. Dakle, na objekat su postavljeni solarni paneli. Objekat proizvodi više struje nego što je to moguće, ali ta struja ne može da se prebaci dalje, jer ona zakonski prema našim zakonima, dakle, ne može da uđe u distributivni sistem Elektroprivrede Srbije.
Dakle, mi s jedne strane imamo manjak električne energije koja se dobije iz obnovljivih izvora energije, s druge strane možemo dozvolimo da se ona rasipa. Ja verujem da se naša država i EPS u ovom slučaju nisu najbolje snašli među tim zakonima i da to treba da se reguliše na najbolji mogući način. Da, Todorović. Odličan projekat što se tiče solarnih panela dešava se baš u Pančevu u ovom trenutku, modernizacija grejnih sistema. To je prvo i ono što sam hteo da kažem. Drugo, kada govorite odličan izbor reči, koristimo novac građana Srbije. Da, koristimo ga kako bi poboljšali životnu sredinu, koristimo kako bismo izgradili nove bolnice i one COVID za 4 meseca, ali i klinički centar po čitavoj Srbiji, zato koristimo i za izgradnju autoputeva i za dovođenje stranih direktnih investicija. Ali pazite sada ovaj deo. Kažete korišćenje novca građana Srbije. Šta su radili Dragan Đilas i svi oni do 2012. godine? To se ne zove korišćenje novca građana Srbije, to se zove uzimanje novca građana Srbije. Pajić, nakon deceniju, čitavu deceniju vladavine, miksa Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije, jedina politika koju ja ovde čujem danas, ekološka politika, jeste građenje bolnica. Mene bi bilo sramota da o tome govorim na taj način. Da. Vi uopšte nemate ekološku politiku, to se vidi na terenu. Todorović. Vidim da je ovo vas sramota što mi gradimo bolnice po Srbiji. Sramota vas je što gradimo kliničke centre po Srbiji. Sramota vas je što smo otvorili COVID bolnicu. Sramota vas je što smo prvi u Evropi što se tiče vakcinacije. Što danas dobijamo kontingent od 500.000 novih vakcina iz Kine. Što smo gotovo 2 miliona vakcina nabavili. Pogledajte region. Pogledajte svetske lidere koji upiru prstom u Srbiji i kažu sledite primer dobre prakse. Samo kratko, Pajić. To je treba da nas samo da ne to nije ekologija. Da. To nije ekologija. Milutivić. Ja ne vidim složen da se sama ekološka politika ne vidi. Definitivno se ekološka politika vidi. To je ono što sam vam rekla i možete da prekontrolišete na samom sajtu grada Beograda, odnosno na stranici Sekretarijata za zaštitu životne sredine, gde možete da kontrolišete sve činioce životne sredine, a sam kvalitet vazduha, kada vam kažem da od 2010. godine do sada nije došlo do pogoršanja zagađenja vazduha, samim tim, znači da je definitivno sve ovo što se radilo u gradu, a to je uticanje na saobraćaj, na smanjenje, povećanje, odnosno gašenje kotlarnica i sa druge strane indirektno pošumljavanje, nije se pogoršao vazduh, odnosno eliminisali su se one stvari koje su mogle da dođu sa povećanjem ljudi koji dolaze u grad. Hvala. Lazović Đurđević pa Jelenković, molim vas. Gledajte, u to je nedvosmisleno da je vazduh u Beogradu zagađen. Mi smo omogućili ljudima da sami mogu da mere, da sami mogu da vide, da sami mogu da primete šta se dešava, dakle da provere ono što zapravo osjećaju i kako dišu. I tako kada govorite na taj način, vi umanjujete problem koji je potpuno sve prisutan. A vas, gospodine, molim da mi odgovorite na pitanje. Dakle, kada govorimo o zagađenju vazduha, da li iznosite neistine vi ili predsednik Republike Srbije koji kaže da zagađenje vazduha ne postoji? Vrlo kratko, Milutivić, pa Todorović, ali vrlo kratko. Ja vas samo molim da u tom slučaju kada date nekom građaninu da meri na nekom aparatu koji nije akreditovan, ne možemo o tome da pričamo. Moramo da kažemo da stručni ljudi, znači sa akreditovanim metodama, sa akreditovanim aparatima, na određeni način mere adekvatno sam kvalitet, znači vrše monitoring kvaliteta vazduha, a sa druge strane da bi približili objašnjenje samim građanima, mi smo uzeli i indeks kvaliteta vazduha da prikažemo. Da, Todorović pa Đurđević, molim vas. Patološka zastupljenost predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem još jednom na delu. Da vam objasnim ja što se ovog dela tiče kada govorite o tome da podaci nisu zvanični, odnosno da su zvanični sa tih nekih vaših aplikacija koje, ne znam, delite vamo, verovatno predstavnicima Ne davimo Beograd. Ono što je važno da građani Srbije znaju, a to je da postoji 13 mernih jedinica i koje jesu deo Gradskog zavoda za javno zdravlje, pokazuju, i to mogu ljudi da vide na aplikaciji beoeko.com, da vide kako je stanje vazduha u Srbiji. I što se tiče svih ovih elemenata, znajte da mi radimo na tome. Niste vi to pre radili. Kada ste imali 18 milijardi, niste radili na tome. Ništa nema što je ostalo od prethodnog režima. Đurđević, molim vas. Niko od mojih kolega ovde nije pomenuo potencijal biomase. Naprimer, ukoliko bismo koristili potencijal biomase koje mi raspolažemo na najbolji način, mi bismo mogli da dobijemo istu količinu energije koliko trenutno dobijemo od nafte i gasa. Zašto se ne bi fokusirali, naprimer, na tako nešto? Da, gospodin Jelenković, nisam ni jednom dao reč.
nekako ćemo dođemo, ili ćete morati da promenite koncept da mi koji nismo iz Beograda imamo poseban termin. Izvinite, ali morao sam tu opasku da kažem. Ono što je važno, nije baš sve tako crno kao što kolege iz opozicije kažu. Postoje projekti koji su jako vidljivi, počeši od centra u Subotici, odnosno ono što su treba nastaviti, naravno projekti za prečišćavanje otpadnih voda kao što su u Vrbasu, kao što su u Leskovcu i Raškoj. U tom smislu mislim da i nova vlada i novo ministarstvo na čelu sa ministarkom će pokrenuti i neke druge projekte, jer ovakvi centri kao što je, su za prečišćavanje otpadnih voda u Srbiji je planirano 27. Da. Pajić. Kad govorimo o merenju, ja mislim da se prilično licemerno govoriti o kalibraciji aparata, o aparatima i svemu tome, ako je dovoljno da u Boru, u Smederevu, u Beogradu, u Čačku, koji je isto zagađen, dovoljno je da izađete na ulice. Pa ćete videti, pluća vam mere. Ne treba vam merni uređaj. Pluća vaša mere i vaša i moja i svakog građanina Srbije. Meri to zagađenje vazduha. Da. Milutinović. Nemam nikakav problem. Inače, pre neki dan sam bila u Čačku i to sam osetila i poželjela sam da dođe bilo koji Beograđanin i da vidi kako je to u Čačku. Tako da nemam problem oko toga da komentarišem sve te stvari. Mi smo, nažalost, ovaj deo oko obnovljivih izvora energije opet se vratili na vazduh. Pominje se Beograd, drago mi je. Znači, mi u svakom slučaju nešto radimo i to dokazujemo da radimo. Kada govorimo o biomasi, da, sa jedne strane da, ali ono što bi mi u ovom slučaju preporučili, to jeste biomasa sa poljoprivrednih delova, a ne drugi deo koji se tiče same šume, sečke i tako dalje, jer definitivno ovo može da nam pomogne, a smanjilo bi zagađenje zemljišta. Moramo da zaključujemo na ovu temu. Dakle, poslednjih 30 sekundi, Đurđević. Dakle, naša država se obavezala da će do 2030. Određeni procenat električne energije proizvoditi iz obnovljivih izvora energije. Nama je priroda dala taj potencijal, mi to možemo da koristimo. Možemo da koristimo biomasu, možemo da koristimo snagu vetra, možemo da koristimo sunčevu energiju. I velika šteta kada vidimo da se danas ulaže u izgradnju novih blokova termoelektrana i kada vidimo da se na teritoriji Vojvodine vrše nova istraživanja bušotina od strane NIS-a. Hvala, Jelenković. Što se tiče Socijaldemokratske partije Srbije, mi se zalažemo za potpunu zaštitu nacionalne, odnosno sveukupnog biodiverziteta uopšte, ne samo voda, nego šuma i tako dalje. Ono što želim da istaknem da je upravo voda koju smo malo prepomenuli, da bi to trebalo da bude jedna potpuno razvojna šansa Srbije u smislu same prerade vode. Hvala. Pazović. Pa vratio bih se samo na ovo pitanje koje sam postavio u jednom trenutku. Da li hoćete da se bavimo uzrocima ili posledicama? Mi možemo da uložimo i u vetroparkove i u solarnu energiju. Pogledajte koliko je cena, koji su troškovi lečenja ljudi, recimo od zagađenja vazduha. Negde oko 1,5 milijardi u Srbiji. Ajde da taj novac, umjesto da ga trošimo na to da rešavamo problem koji je posledica, da ga uložimo u to da se izgrade vetroparkovi, da se izgrade solarne energane, dakle da napravimo nešto što će moći da nas vodi u budućnost, da imamo zelenu ekonomiju, da imamo zelene politike i da učinimo da prosto živimo u jednom zdravom okruženju. Da, Ljutić. Što se tiče obnovljivih izvora energije, naš stav jeste, opet ću da ponovim, da sve ono što sa određene strane ne utiče na životnu sredinu, da je samim tim prihvatljivo. Sa druge strane mora da se pogleda taj deo koji dolazi, znači energetski deo, znači deo koji je vezan za Ministarstvo energetike, šta je to što dolazi u sam sistem i sa treće strane ono što trebamo da napomenemo jeste koliko to utiče na same naše sugrađane, na ono što smo napominjali, da li nekome prolazi kroz dvorište ili ne. Znači svi ti aspekti treba da se pogledaju i kada se oni kao takvi stave da je pozitivno da se donese i da se ide ka obnovljivim izvorima energije, mi ćemo u svakom slučaju to podržati. Hvala, Pajić. Pa, Evropska unija sprovodi dobru solarnu politiku čak i u zemljama u koje nemaju mnogo dana sunčeve energije. Srbija nije takva zemlja, mi imamo taj resurs i raspolažemo njim, ne kao neke zemlje u Mediteranu, ali sasvim dovoljno da može na tome da se gradi mreža. Pokret slobodnih građana smatra da je u građanima najveća moć kad je solarna energija u pitanju. Mi želimo da im pomognemo da zajedno izgradimo mrežu kroz celu Srbiju. Hvala. Todorović. Dakle, mi se zalažemo za alternativne izvore energije. I što se tiče hidroelektrane, i što se tiče vetroparkova, i što se tiče korišćenja biomase. Takođe, to je budućnost i tome treba da težimo. Ali bih hteo samo da iskoristim trenutak i da kažem, drago mi što koristimo i ovu emisiju da govorimo o zaštiti životne sredine. Setite se 2010. godine, prvi problemi su bili nezaposlenost, niske plate, niske penzije. Danas, kada su plate daleko veće, kada su penzije veće nego ikada, kada je nezaposlenost rekordno niska, mi se bavimo problemima koje tište i najmodernije zemlje sveta.
E, u tom smislu i na tom polju planiramo i u budućnosti da delujemo. Hvala. Idemo na treću temu. Onome ko prolazi Srbijom nije potrebno opisivati koliko se đubreta nalazi u rekama, potocima, jezerima, pored puteva. Najčešće vidimo plastičnu ambalažu i kese, ali pandemija i tu ima uticaj, pa su se omasovile maske i rukavice koje su za nevolju i medicinski otpad, znači neki otpad o kome treba brinuti na potpuno drugačiji način. Može li se političkim odlukama odgušiti Srbija i kakve odluke predlažete, Đurđević? Kada govorimo o otpadu, ako me pitate kako ćemo se rešiti otpada, nećemo se rešiti otpada nikako. Dakle, uvek će postojati jedan deo otpada koji ne može da se preradi. Bitno je da taj deo otpada skladištimo u deponije koje su napravljene tako da ne ugrožavaju ni jedan element životne sredine. O cirkularnoj ekonomiji u Srbiji je izuzetno rano govoriti. Mi i dalje nismo toliko razvijena zemlja. Zakoni postoje. Oni su zakoni koji se tiču otpada su usklađeni sa zakonima Evropske unije u najvećoj meri. Dakle, problem nailazi kod njihove primene i kod njihove kontrole. Hvala, Jelenković. Kada je u pitanju plastična ambalaža, naš stav je da pre svega svaka lokalna samouprava mora da ima svoj reciklažni centar ili opremu za recikliranje, odnosno za reciklažu. Jako je bitno da se megamarketi uključe u ovu akciju, znači da svaki građanin za otpad, odnosno plastičnu ambalažu, dobije neki benefit u smislu smanjenja računa pri kupovini. To isto važi i za javno-komunalno preduzeće u svakom gradu u smislu smanjenja računa na kraju meseca. Lazović. Gledajte, otpad je ogroman problem. Mi 2 milijarde, samo 5 kesa, plastičnih kesa, proizvedemo godišnje i upotrebimo. To je jedan ogroman problem koji ne možemo da rešimo ako se sistematski ne bavimo sa njim. Mi moramo sistemski da smanjimo količinu otpada, moramo da je recikliramo, moramo da ga vratimo u proizvodnju i moramo da doprinesemo na taj način tome da mi živimo u jednom zdravom okruženju. To je i izvor poslova za naše ljude i nešto što će doneti profit. A ne da to spaljujemo kako vi planirate da uradite. Milutivić. Ono što je bitno, znači naš stav jeste da definitivno ne je neophodno da počne da se upravlja adekvatno otpadom. Ono što se podrazumeva pod tim upravljanjem otpadom jeste specifična hijerarhija upravljanja otpadom. Kada govorimo, to je prevencija stvaranja otpada, zatim ponovna upotreba otpada, zatim reciklaža, iskorišćenje i samo deponovanje otpada. Sve su ove stavke neophodne da se učine da bi se došlo do smanjenja i da, da nema otpada u rekama i u zemlji. Pajić. Pa, mi smatramo da je čitav ekološki sektor do sada bio oblast za potkusurivanje. Rezultata nema. Smatramo da je čitava inspektorska služba u vrlo lošem stanju, da ih nema dovoljno i apsolutno smo sigurni da bi jedan od rešenja tog problema bilo puno ulaganje u inspektorsku službu, kako u oblasti ekologije, tako i u drugim službama. Zato što odatle kreće problem. Zato što čovek gde padne jedna kesa, pašće i druga, to smo svedoci kroz širom Srbije. Gospodine Stanojević, u pitanju koje ste postavili kako odgušiti Srbiju, mislim da je dobro. Ali da kasnimo jedno 8-9 godina sa tim pitanjem i da ste Aleksandra Vučića pitali tamo 2012. godine kako da odgušimo Srbiju, rekao bi vam, moramo da sprovedemo teške ekonomske reforme, fiskalnu konsolidaciju, kako bi tamo neke 2020. i 2021. godine imali prosečnu platu 540 evra, kako bi narod živeo bolje, kako bismo imali više novca u budžetu. I iz tog budžeta gradili Srbiju, podizali Srbiju na noge, gradili autoputeve, bolnice i da budemo sada i prvi u Evropi što se tiče rasta bruto domaćeg proizvoda i da budemo prvi što se tiče vakcinacije i da budemo prvi u svim oblastima, tako i u oblasti zaštite životne sredine. I sad idemo na debatni deo, ali dakle, samo da se vratim na osnovno pitanje, to je može li se zakonima postići to odgušivanje Srbije, znači da se očisti sav taj otpad ili na bilo koji način. Gospodine Pajiću, vi ste se prvi javili. Može, ja sam se javio, samo moram da odreagujem na ovo. Ako je sve tako idealno, naročito u oblasti inspekcije, meni je jasno, ja evo ispred sebe imam spisak od 800 inspektora koji se žale Ministarstvu za lokalnu samoupravu na uslove rada, na plate, na situaciju i pritisak kojim su izloženi tokom svog rada. Ako je tako sve u redu, tog pisma ne bi bilo i tolikog broja ljudi iz svih oblasti inspekcije. Idealnije nego što je bilo 2012. godine. To znaju i građani Srbije. I kada pogledate rezultate na svim poljima i ti što se žale za plate, pa verovatno imaju mnogo veće plate nego što su ih imali pre 7 ili 8 godina. I pričamo i o platama i u zdravstvenom sektoru, pričamo i o platama u oblasti obrazovanja, pričamo o svim kategorijama.
možete da govorite i o penzijama, slobodno. Daleko su veće nego što su ikada prebijeli. A nezaposlenost za večite studente, verovatno znaju da broje i do 26. 26% nezaposlenost 2012. godine, danas je ta nezaposlenost ispod 10%. Da se vratimo na odgušenje Srbije, Đurđević. Dakle, mi danas prema podacima Agencije za zaštitu životne sredine imamo 3500 divljih deponija. Čak i one deponije koje se nalaze pored gradova i za koje kažemo da su deponije ne ispunjavaju minimalne sanitarne uslove da budu nazvane deponijama. Strategijom za upravljanje otpada u Vojvodini je predviđeno izgraditi 9 regionalnih centara za upravljanje otpadom. Da bi jedan centar funkcionisao, neophodno je da se u njegovoj okolini nalazi 200.000 ljudi. Ukoliko pogledate projekcije za narednih 20 do 30 godina, vi ćete videti da samo tri grada, odnosno tri opštine u Vojvodini ispunjavaju ove uslove. To su Inđija, Novi Sad i Subotica. Dakle, gradovi koji se nalaze uz autoput. Ova strategija istakla 2019. godine, nova strategija treba da se usvoji i mi se nadamo da će nova strategija da uzme u obzir i demografske probleme koje trenutno, sa kojima se trenutno suočavamo. Jelenković. Ja bih se vratio na ovo što se zove kampanja i što se zove akcija kada je u pitanju i ministarstvo koje je u prethodnom periodu pokrenulo, a to je upotreba, odnosno ne upotreba plastičnih kesa. Ako se sećate te kampanje, kampanja je preduzela, i vi ste koleginici bili, po podacima je smanjeno čak za 80% upotrebe. U tom smislu podizanje svesti s jedne strane, velika pomoć medija, pre svega javnog servisa, i da ono što se kaže, svi frontalno nastupimo i nevladin sektor, civilni sektor, i vlast i opozicija ne bili rešili ovaj problem. Hvala. Više vas se javilo prvo Lazović. Ajde, evo pitanje jedno za vaše gledaoce. Ajde da molim vas, oni koji ne žive u centru Beograda, žive u ruralnim sredinama, je li imate gde da bacite đubre? Ajde da kažemo da smo podigli svest. Ljudi se žale, grozne slike su danas stigle sa jezera Ćelije pored Kruševca. Znači, ljudi se žale, nema ko da odnese đubre. Nemate gde da ga bacite. Nedostaju kante, nedostaju kontejneri. Jel mi govorimo u 21. veku o tom ekonomskom tigru kojeg vi, gospodine, pominjate? Mi nemamo kante za ljude, nemamo kontejnere. Radomir, ajmo da čujemo odgovore. Prvo Jelenković, pošto je direktno prozvao. To je pitanje kolega same lokalne samouprave i same organizacije. To uopšte nije pitanje za državu i državni problem. Svaka lokalna samouprava mora svoje dvorište da sredi. Hoće li to putem kanti ili ćemo to, osim inspekcijske službe, kao što je rekao kolega, ili ćemo da podignemo neki drugi sistem kontrole? Da. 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 Pokušala da napomenem, jeste sama prevencija stvaranja otpada. Naravno da su prepoznali, grad Beograd je bio prvi koji je doneo inicijativu za smanjenje plastičnih kesa, tačno da je smanjeno za nekih 80%. Kada govorimo o svim planskim dokumentima, naravno, neophodno je da postoji lokalni plan upravljanja otpadom, koji se inače donosi na jedinici lokalne samouprave, na osnovu kojih se crpe sva dokumentacija i svi dalji poslovi i svi planovi koji se drade u svakoj jedinici lokalne samouprave. Kada govorimo o tim stvarima, da, može se zakonski rešiti. Beograd sada pravi plan podzemnih kontejnera, znači ima kompletnu jednu priču gde se razrađuje primarna selekcija, gde građani mogu na licu mesta da vrše primarnu selekciju otpada. Pajić pa Todorović. Ja bih samo skrenuo ponovo pažnju da je prošlo čitavih 10 godina ove vladavine. 100 milijardi je potrošeno budžeta, kada se sve to spoji, nisu se našla sredstva da se ovaj problem reši za 10 godina. Nemojte da pričam o periodu od pre 20-30 godina, on mene ne zanima, ja sam skoro pa mlađi od toga, u vlasti nisam bio, tako da su te insinuacije potpuno pogrešne. Vrlo važno je reći da svaka kesa koja padne, odgovoran je čovek koji je bacio, da bi uveli ispravan sistem gde će ljudi biti odgovorni. Ne može jedan inspektor da živi pod pritiskom zbog toga što neće smeti da napiše ili kaznu, čak i u privredi i u običnoj... Ja se nadam da ću dobiti duplo vreme budući da sam preskočen u celoj ovoj priči. Dakle, kada govorite o tome da niste bili u vlasti, niste, ali ste vi, upravo vi iz Pokreta slobodnih građana, neko ko je potpisao platformu sa Draganom Đilasom i nalazite se pod njegovom šapom. Dakle, sve ono što je on radio, to je i vaš greh. Što se tiče rezultata, imamo ih i kažete da dobijate slike iz čitave Srbije. Ste dobili slike iz Prijepolja, ste dobili slike sa Potpičkog jezera. Da vidite kako to mi radimo. Kako započinjemo sa čišćenjem reka, sa čišćenjem deponije u planu je Srbija 2025, da izgradimo 8 regionalnih deponija. I u tom planu Srbija 2025 jasno stoji stavka po stavku. Šta ćemo sve uraditi? A jedna od najvažnijih stvari jeste da 2025 imamo prosečnu platu 900 evra i prosečnu penziju 440 evra. To je uspeh. Lazović. Znate šta, ljudi?
Okej, hajde da se složimo da je to uspeh. Ali ono što ja znam jeste da Ne davimo Beograd skoro svakog vikenda organizuje akcije čišćenja sa građanima po krajevima Beograda. E, a onda mi vi objasnite kakav je to uspeh kada javne službe ukidaju kante jer nemaju dovoljno ljudi da ih obilaze i da sklone to đubre. Pa vi mislite da ljudi ne vide gde žive? Jel vi mislite da ne možete da se okrenete oko sebe i da vidite kese koje vise sa drveća i da vidite na što nam liči država? Pa jel to... Jel to patriotizam, gospodine? Da, ajmo prvo Vilotinović pa Todorović, molim se. Kada govorim o tim sudovima, moram da kažem, ako se vezujemo za grad Beograd, da je grad Beograd samo tih individualnih kanti podelio više preko 27.000 u zadnjih 2-3 godine. Znači, nije to tako. Ono što moramo da kažemo, krećemo od lične stvari, to je deo gde mi pokušavamo da podignemo svest u svakom slučaju, da nekome objasnimo kako treba da se ponaša prvenstveno, znači on sam, da on ne baca đubre. Izvinite, ta gospoda koja je otišla sa vama na deponiju. Čije je to? To nije moje, to nije vaše, ali je nekoga ko je to bacio. Znači, ne možemo govoriti da nisu sudovi ti koji nedostaju. Kada govorim sudovi, govorim o kantama. Nemojte vi iz tajkunskih organizacija mnogo da brinete o patriotizmu. Videlo se na delu kako ste i na koji način ophodili prema državi do 2012. godine. A pričamo o svim nedaćama koje su nas zadesile. I kažemo opet, možete da se smijete, slobodno. Zato što je to jedino što možete da uradite. Ali važna stvar o kojoj treba da govorimo jeste da gradimo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda u 26 lokalnih samouprava zajedno sa sekundarnom i primarnom kanalizacionom mrežom. I to je deo plana Srbija 2025, kao što je i deo plana Srbija 2025, onaj koji je prezentovao predsednik Srbije Aleksandar Vučić, da izgradimo na stotine kilometara autoputeva, da izgradimo još škola, još bolnica, jer to je cilj kojim treba da težimo. Đurđić. Prvo, iznad lokalnih planova moraju da stoje dobre strategije i akcioni planovi. Druga stvar, ne želim samo da pričam o Beogradu. Mi imamo problem sa farmaceutskim otpadom, imamo problem sa isplakama i imamo problem sa opasnim otpadom širom Srbije. Farmaceutski otpad, na primjer. Mi smo 2017. godine izašli sa pitanjem šta da radimo sa lekovima kojima istekne rok trajanja. Da li ste nekad pokušali da ih odnesete u apoteku, pošto su oni zakonski u obavezi da uzmu te lekove? Šta je sa deponijama isplake koje se nisu obavezale da će sanirati i da će uraditi projekat sanacije i remedijacije? Deponije isplake i dalje stoje po Vojvodini i dalje zagađuju životnu sredinu. Jelenković. Evo, samo kratko da se nadovežem. Odlična tema. Da li građani uopšte znaju šta treba da rade sa lekovima kojima je istekao rok? Verovatno 90% građana i ne zna da ima pravo da vrati u apoteku, a da apoteka prosledi dalje onako kako je predviđeno. Opet se vraćam na podizanje svesti, na kampanju, na i dobru informisanost građana šta može, šta sme, a šta ne sme. Jutivić. Ono što želim da napomenem, malo pre smo govorili o 3.500 divljih deponija, a šta ćemo da kažemo o 164 smetišta koje postoje. Da li smo svesni da u Srbiji postoji samo 13 sanitarnih deponija koji ispunjavaju sve uslove da ne ugrožavaju životnu sredinu? Da. 14. sanitarna deponija će biti deponija na Vinči. Smatram da u Srbiji treba mnogo više sanitarnih deponija da postoji da bi se adekvatno skladištili. Iz jednog jedinog razloga, jer ako se ne skladišti otpad onako kako treba, tu su procedne vode, tu je problem koji se tiče zagađenja zemljišta i naravno vazduha. Samo ću vas zamoliti, budete svi malo kraći jer ima još par minuta. Samo ko je hteo sada, ja mislim Pajić, ili tako? Ne, može. Izvolite, Vazović. Pa ništa, hteo bih da kažem da je reciklaža jedna od najosnovnijih stvari kojom bi trebali da se posvetimo, ali iz jednog drugog ugla. Prikupljanjem sirovina bavi se najsiromašniji deo našeg društva. Bave se ljudi koji ne mogu, nemaju drugi posao, koji doprinose na ogroman način tome da mi možemo da živimo u nekom zdravijem svetu. Zašto se novac koji se daje na subvencije, koji se troši na štetne projekte, ne uloži u to da se ovim ljudima omogući da žive kvalitetnije i na taj način nama svima doprinesu da živimo u boljoj sredini. Eto, to je nešto što bi moglo zaista da doprinese svima i celom društvu. Đurđić. Mi smo ovde tokom ove debate često pričali o otpadu kao sirovini. Otpad jeste i može da bude sirovina samo ukoliko se on preradi na određeni način. Da bi se preradio na određeni način, potrebna je veoma skupa tehnologija. Naprimer, regionalna deponija u Subotici obrađuje jedan deo otpada, njene izgradnje košta 125 miliona evra. Sa druge strane, mi preko 200 miliona evra dajemo za izgradnju nacionalnog stadiona. Dakle, bitno je odrediti šta su nama prioriteti.
Milutinović Patodorović. Kada govorimo o otpadu, moramo da govorimo da otpad nije otpad, nego je otpad u stvari sirovine. U potpunosti se slažem sa tim, to je ono što će da nam donese neki dobitak. Kada govorimo o sekundarnim sakupljačima, znači ljudima koji pomažu, a nisu kompletno u sistemu, definitivno pokušavamo da nađemo način, barem mi, da nađemo način kako da ih uvežemo u sistem. Bilo je različitih ponuda što se tiče barem grada Beograda, mogu da kažem, i nisu se prijavljivali u javno komunalna preduzeća da ih uvučemo. Zašto? To je neki drugi deo priče, nije za ovu temu. Todorović. Govorite o štetnim projektima, a svi štetni projekti su bili realizovani do 2012. godine i opet se smete na činjenice. A ono što je važno da građani Srbije znaju da su te 2010. godine, kada je izvršena famozna pljačkaška rekonstrukcija bulevara Kralja Aleksandra, posečen najlepši drvored u Beogradu. E, time su se oni bavili. I ovde sada su im puno usta čistog vazduha i zaštite životne sredine. Da. I pored svega toga, projekte koje mi realizujemo su od nacionalne važnosti, od nacionalnog interesa. I to je važno za građane Srbije. Važno je za to da imamo više para u budžetu i da možemo taj budžet da planiramo za neke druge aktivnosti. Pajić Palazović, aj molim vas. Da, Kučevo i Zrenjanin i dalje nemaju vodu nakon 10 godina vaše vlasti. A ne znam samo na šta ciljate kada kažete prošla vas, koleginice iz Socijalističke partije Srbije, ne znam zašto ne brani svoju organizaciju koja je tada bila u vlasti. Ja tada zaista nisam bio u vlasti, nisam imao tu priliku. Tako da bih voleo mi to pojasnite. Povrh toga, vrlo je važno reći. Ja kažem gospodinu koji je narodni poslanik, ako se ne varam, da se 800 inspektora žali na uslove u kojima radi, da trpe pritisak. To je druga stvar od plate. Vi kažete, ti koji se žale. Da, žale se, ali to su građani ove naše lepe zemlje. Lazović, ne možete ih tako... Lazović, Todorović. Dugujem vam jedno izvinjenje, gospodine. Ja se smejem se zbog toga što se ponavljate, smejem se zbog toga što bežite od teme, smejem se zbog toga što ne dajete odgovore, zato što ste pet puta izgovorili isto, zato što ste pomešali sa kime govorite. Vi ne znate sa kime, kome se obraćate. Vi sve što imate da kažete jeste da je neka prethodna vlast nešto radila, pored vas stoji gospođa koja je učestvovala u toj prethodnoj vlasti. Vaš ministar prethodni je čovek koji učestvuje u toj prethodnoj vlasti. Dakle, zato se ja smijem, ali nije bitno što vam se ja smijem. Smijem vam se Srbija dok to pričate. Jedini razlog zašto ste na mestu gde ste sada jeste zato što ste oteli demokratiju iz ove zemlje i možete da radite to što radite. Hvala. To je jedini razlog. Hvala. Todorović, pa da završim. Notorne besmislice izlaze sa druge strane. Izlaze sa strane nekoga ko drži lekcije i ko pokušava da završi fakultet već poslednjih 15 godina. Nemojte vi da delite lekcije ni meni ni građanima Srbije, nego da ja vama samo objasnim ovaj deo o kojem vi ciljate. Mi ćemo uraditi u narednom periodu sve što možemo. I opet se smejte. Mi ćemo uraditi u narednom periodu sve što možemo kako bismo zaštitili životnu sredinu, kako bismo zaštitili reke u Srbiji. To je naše, na nama, ostavljeno da mi to rešavamo. Imali ste 30-40 godina problem koji je više decenijski. Mi ga rešavamo i to ćete videti u narednom periodu. Hvala. Idemo sa poslednjih 30 sekundi, znači svako od vas da zaključi na temu. Đurđević prvo. Hvala. Dakle, nas čeka otvaranje poglavlja 27 u kojem je upravljanje otpadom jedna od najskupljih kategorija. Mi imamo delove u kojima smo dobri, kao što je, na primjer, reciklaža ambalaže, imamo delove u kojima smo loši. Ukoliko želimo da nastavimo sa putem evropskih integracija, mi sada treba da krenemo u akciju i da učimo na greškama država koje se nalaze oko nas i koje danas plaćaju penale Evropskoj uniji zato što nisu ispunili svoje uslove. Hvala. Država prepoznaje ekološke probleme. Svaka lokalna samouprava ima obavezu da sprovodi svoj lokalni ekološki akcioni plan. Što se tiče obrazovanja, potrebno je ekološke sadržaje na svim nivoima obrazovanja upodobiti. I ono što je važno na kraju, a to je velika pomoć medija, a moram da vam kažem da recimo od 2019. godine na Svetski dan zaštite životne sredine samo jedan štampani mediji je objavio da je 5. jun danas Svetski dan životne sredine. U tom smislu želim da pozovem i vaše kolege i ostale medijske kuće i one štampane da nam pomognu u ovom poslu. Hvala. Hvala, Lazović. A ljudi, želim da vam uputim jednu poruku nade, jednu poruku da znate da su ovo rešivi problemi, da se oni zaista mogu rešiti, da su ovi ljudi ovde deceniju skoro, da oni ne rade ništa na tome, ali da mi imamo i znanje. Srbija može biti dobro mesto za život. Mi se moramo izboriti da ona to i postane. Dakle, udružimo se, ajde da radimo zajedno. Koliko je danas, aktivirajte se, nemojte sedeti sa strane. Građani Srbije su jači od ekipe koja nam je preuzela državu. Ajde da je vratimo i ajde da menjamo ove stvari.
Hvala, Milutinović. Ono što pomenjem jeste da u svakom slučaju otpad nije otpad, da je otpad sirovine, da je neophodno podizanje svesti, da je neophodno otvaranje industrije koje inače vrši obradu samog otpada, da je neophodno donošenje određenih planskih dokumenata koji će moći da se iskoristi u potpunosti za nova radna mesta, da se primeni sistem nagrade i kazne i ono što kažem, znači svaki taj deo koji se tiče samog upravljanja otpada, da ima kompletan jedan sistem gde se ne zagađuje zemlja, ne zagađuje vazduh, ne zagađuje voda. Moram da napomenem da sa rešenjem deponije Vinče mi zatvaramo u potpunosti odlazak slobodnog metana u vazduh koji je zagađivao 40 godina ovaj grad i okolne gradove. Preko 4 milijarde kubika metana je otišlo. Hvala, toga više neće biti. Pajić. Pokret slobodnih građana smatra da je ključ svih ovih problema loš nadzor i smatramo da je neophodna puna podrška svim aspektima inspektorskog rada, poboljšanje njihovih uslova. Zahtevamo da prestane se sa pritiskom na njih u svim oblastima, zato što oni trpe, rade u lošim uslovima, rade treće smene. Ima sve u ovom pismu gde su pisali njih, 800 je pisalo. Oni bi prvi, ukoliko im situacija odgovara, oni bi prvi pohvalili sve ovo što se dešava. Oni ne mogu da žive jer žive pod pritiskom. PSG će to rešiti. Hvala. Stojimo iza projekata koje smo zacrtali i koje sprovodimo u delo. To je važno da građani Srbije znaju. Očistit ćemo sve divlje deponije poput one u Prijepolju. Očistit ćemo reke poput reke Lim i Potpećkog jezera. Uradit ćemo sve što je neophodno kako bismo očuvali životnu sredinu. I sprovesti plan Srbija 2025 u delo. Izgraditi 8 regionalnih deponija u 26 lokalnih samouprava. Izgraditi kolektore za prečišćavanje otpadnih voda. I u sve to sekundarnu i primarnu kanalizacionu mrežu. To je ono što nikada nisu uradili u poslednjih 30-40 godina. Mi to rešavamo. Hvala vam. Hvala vam na učešću u debati Reč na reč. Sledeća je planirana za sredu 3. marta i tema će biti odbrana zemlje. Poštovani gledalci, želimo vam prijatno večer.